Na 114. sednici opštinskog veća opštine Novi Bečej na dnevnom redu našlo se ukupno 15 tačaka, a nekoliko se odnosilo na utvrđivanje poreza na imovinu za 2020. godinu. Prema rečima predsednika opštine Novi Bečej, Saše Maksimovića, za građane je važno da znaju da kada je porez u pitanju, praktično nema nikakve promene u odnosu na rešenja koja su nakon ispravke tehničke greške deljene u drugoj polovini tekuće godine. On je izdvojio i druge bitne tačke održane sednice. Dakle, ono što je takođe bitno da je doneta odluka o pokretanju javne rasprave u budžetu, to će iskoristiti priliku pozvati sve građane. Dakle, ne usvoja opština tamo neki budžet, ne usvoja opština budžet koji će eto sama koristiti, usvoja budžet koji će biti investicioni, usvoja i onaj socijalni deo, naravno, za okviru budžeta. Dakle, pozivamo sve na javnu raspravu koji ćemo biti prisutni svi. Dakle, ajde da pravimo budžet zajedno. Dakle, nije to tamo neko pravi javnu raspravu forme rada. Ajde, zaista vas pozivam da dođete na javnu raspravu 12. decembra. Dakle, možete i umeđu vremenu, ono će biti stavljeno na javni uvid, vi možete i umeđu vremenu, ako ne možete 12. decembra, možete i umeđu vremenu pregledati ga, dati primjedbe lokalne samouprave koje ćemo uvrstiti do kraja ili nećemo, zavisi od opravdanosti toga, ali dođete 12. decembra da zaista pravimo taj budžet zajedno i da ga predložimo skupštini zajedno, jer on će biti investicioni, ne mogu uvek ja sve znati ili bilo ko iz ove službe šta baš vama treba u Novom Selu ili šta vam treba u nekoj ulici, recimo Mlekarskoj u Bočaru ili Vinogradarskoj u Bočaru ili Laze Blažića u Kumanu. Možemo dosta toga, nešto ćemo možda i promašiti, pa ajde, učestvujte, zaista to je vaš budžet. Jer negde ljudi uvek doživljavaju opštinu kao neko strano telo, kao je eto tamo neka opština koja je neprijateljska teritorija, ljudi doživljavaju opštine vaš, budžet je vaš. O, mi samo upravljamo s njima, dajte da ga upravljamo bolje, kako ćemo upravljati bolje, tako što ste vi uključite u priču. Ne oslanjate se samo na nas, možemo mi, ali dajte, promašit ćemo neko od vaših potreba. Članovi opštinskog veća utvrdili su ovom prilikom i predlog odluke o taksi prevozu putnika na teritoriji opštine Novi Bečej, koja je sada usklađena sa zakonom, objašnjava Maksimović. Donekle, koliko god smo mogli, zašli smo u susret taksistima sa nekim proširenjem broja parking mesta na pojedinim mestima, na nekim mestima gde nisu koristili, tu smo im i oduzeli ta mesta. To što oni su do sada imali na 6 meseci ili godinu dana, to je onako pribavljanje, dokazivanje uslova, to sada je na 3 godine, u tom smislu su se trudili koliko god nam zakonu dozvoljava da im olakšamo posao, s obzirom da oni zaista u narednom periodu će se povesti ozbiljna borba protiv crnih taksista, odnosno šta ne crnih, nego taksista koji rade na crno. Dakle, moramo maksimalno ispoštovati one ljude koji uplaćaju sredstva u budžet i vode računa, dakle, ispunjavaju sve zakonske uslove i vode odgovornost, će na taj način ne pokazuju odgovornost prema Republici Srbije, budžetu opštine Novi Bečej, time što će plaćati takse, nego se oni ušli u sistem i vode računa i u tim putnicima koje vozi. Ovi koji su na crno ne podlažu nikakvu kontroli, izuzev onog gde ih treba da ih jurimo po ulici, što ćemo i raditi na kraju krajeva. Nije to samo zbog takse, nego i zbog bezbednosti tih ljudi koji se voze u tom taksi prevozu. Na 114. sednici opštinskog veća doneto je rešenje o iznosu i broju opštinskih stipendija koje su namenjene studentima sa teritorije opštine Novi Bečej u školskoj 2019. i 2020. godini. Konkurs je predviđen za decembar, dok će podela stipendija započeti januara sledeće godine. Tu je negde broj oko 50-ak, mi smo ove godine odredili 55 stipendija, nešto smo povećali. Povećali smo sa 7 na 8 hiljada dinara mesečno stipendiju za opštinske stipendiste, s tim da građani treba da znaju jednu stvar. Dakle, svako dete naše koje ispuni uslov, bez obzira što je ograničen broj u ovom trenutku na 55, neka ih to ne zabrinjava, dakle, treba da ispunite uslovi iz konkursa, čak smo taj konkurs nešto pojednostavili, smanjili neke od uslova, dakle, svi koji ispune uslove iz konkursa koje raspiše opština će dobiti stipendije, bez obzira da ih je 50, bez obzira da ih je 45, daleko bilo, ja se nadam će biti više, i da ih je 80, i da ih je 90, opština će naći sredstva i stipendirati svu našu decu, koji ispunjavaju naravno uslove iz konkursa. Nemojte me zvati, molim vas, ako, pošto bi bilo mnogo poziva, ali možemo mi, fali nam prosek, fali nam, ne može. Dakle, tu da se razumemo, ono što je propisano zakonom, ono što je propisala opština svojim odlukama, to morate ispoštovati. Ako to ispoštujete, stipendija vam je zagarantovana. Članovi opštinskog veća doneli su i rešenje o imenovanju organizacionog odbora manifestacije Obzora na Tisi Dan Josifa Marinkovića, koji će se održati maja sledećeg godine, a čine ga Marijana Baračko, predsednica odbora, Novica Blažin, Borislav Santrač, Milica Stojadinović, Aneta Ilić-Čajrer i Senka Nedeljković, članovi odbora. Fond Evropski poslovi AP Vojvodine nakon 2 godine ponovo je u saradnji sa lokalnom samoupravom u Novom Bečeju organizovao 3-dnevnu obuku za pisanje projektnih predloga koji se finansiraju putem fondova Evropske unije. Obuka je kao i ranije namenjena predstavnicima lokalnih javnih ustanova i preduzeća, a održava se u sali Kluba za dnevni boravak Doma za odrasle Sveti Vasilije Ostroški Čudotvorac. Više obuci koja nosi naziv mogućnosti finansiranja putem EU fondova ispričala nam Jelena Kontić iz Fonda Evropski poslovi AP Vojvodine.
Negde ono što je cilj nama jeste da uopšte institucije, odnosno predstavnike institucije upoznamo sa tim koji su to fondovi koji su dostupni institucijama u Srbiji, gde oni mogu da apliciraju, način kako se to sve sprovodi. Za tri dana prosto ne mogu da nauče da pišu predloge projekata, ali ono što mogu da kažem jeste da nauče i da ih informišemo gde mogu da nađu konkurse, na koji način se uopšte, kako se započinje cijela ta priča oko projekata, tako da mislim da za tri dana pružamo sasvim dovoljno informacije da oni mogu da se zapravo upuste u taj posao pisanja predloga projekata. Najveći fokus stavljamo na programe prekogranične saradnje, uvek gledamo gde je institucija registrovana, pa samim tim i te programe predstavljamo. Ono što je svakako za institucije sa područja Novog Bečeja, da oni mogu da konkurišu na pozive programe prekogranične saradnje sa Mađarskom i programe prekogranične saradnje sa Rumunijom. Trenutno nema aktuelnih poziva, ali smo im predstavili koji su to mere i prioriteti koji se finansiraju u okviru tih poziva. Sa kojim izazovima se najčešće susreće neko ko odluči da se bavi pisanjem projektnih predloga, Jovana Kontić objašnjava. Svaki projekat je sam po sebi drugačiji i na svakom projektu i mi učimo neke nove stvari i upoznajemo se. To nisu teme koje su nama bliske, od zaštite životne sredine do sprečavanja i prevencije poplava, do sporta, znači raznolike su teme u zavisnosti od toga, kažem, šta se finansira kojim programom. Pitao sam to zato što Evropska unija jeste ozbiljna i oni očekuju ozbiljno angažovanje. Pa jeste, to je jedna velika administracija, samo pisanje i uopšte implementacija tih projekata, ali kao što kažem, svi mi još uvek i dalje učimo sve i svaki novi projekat je i novi izazov. Fond Evropski poslovi AP Vojvodine, osnovanje pokrajinskom skupštinskom odlukom i označenje kao pravni sledbenik Kancelarije za evropske poslove izvršnog veća AP Vojvodine. Fond je obrazovan radi praćenja, proučavanja i implementacije evropskih integracionih procesa i izgradnje i jačanja kapaciteta institucija u Vojvodini. U subotu 23. novembra s početkom u 12 časova u Banatskom kulturnom centru u Novom Miloševu biće održan program četvrte po redu Pesničke republike, u okviru koje će ovogodišnja nagrada Gramata Pesničke republike biti dodeljena Dragoslavu Mihajloviću za čuveni roman Kad su cvetale tikve. Nagrada se dodeljuje na osnovu konkursa Propuštena prilika i to za do sada nenagrađenu knjigu, objavljenu u posljednjih pola veka. Na predlog Udruženja za negovanje tradicije Novi Bečej, odluku o nagradi su doneli osnivač, predsednik i vlada Pesničke republike, koju čine Radovan Vlahović, Simon Grabovac, dr. Zoran Đerić, Franja Petrinović, Goran Ibrajter, Jovan Gvero i Senka Vlahović. Manifestacija se održava uz podršku opštine Novi Bečej.